Ako ne lajkuješ ovaj video u roku 3 sekunde sad, znači ako ga ne lajkuješ, večeri su 3 sata ćeš se probuditi. Znači 100% istina. U jako opasnoj šumi gdje žive jako opasno čudovišta, razni klovnovi ubice. Ja ti ne bio ukuš, znači ako ga ne lajkuješ. Ako lajkuješ, ne trebaš ništa da se brineš, zato lajkuj i mirno spavaj. I pozdrav! Nemam puno ljudi vremena da vam objašnjavam u čemu je stvar. Prije svega svi ostavite like i pretplatite se obavezno na ovaj naš novi kanal Aldin TV. Nalazim se ispred škole, ovdje smo se ja i Ređo dogovorili da se nađemo pa da snimamo neki video. Kad sam došao, točnije, dole smo se dogovorili, kad sam došao ovdje, zatekao sam u Ređu jako čudnog, jako opasnog i čudnog. Nije htio pričati sa mnom, pa sam otišao ovamo gore da vam objasnim u čemu je stvar i sad ćemo zajedno da idemo dole, da vidimo šta je s Ređom. Svi ostavite like, idemo dole sad. Prije nego ljudi što dođem dole, želim svima da kažem, imao je isto ponašanje kao onu noć kada je bio ukleti Ređo. I evo ljudi, on ovako stoji, ne priča nikako, zovem ga, on se ne okreće. Sad ćemo zajedno da ga zovnemo i da vidimo šta nije u redu s njim. Ređo, čuješ li me? Što je? Ne! What the fuck, ljudi, se dešava Ređom? Ređo! Ljudi, ne znam šta da radim. Ljudi, šta se dešava Ređom? Samo je pao ovdje. Ljudi, ne znam šta da radim. Halo, Ređo! What the fuck? Ne! Ne! Ređo, stani! Čekaj, ti nisi ukleti, Ređo! Sjeti se, ja sam Aldin! Tvoj najbolji prijatelj. Snimamo zajedno videe svaki dan. Kika! Da, ja sam Aldin. Pa šta je, zašto si me tjerao, ti si ukleti, Ređo, nisi li, jesi li? Ne znam, šta se te tjerao? Pa sačekaj, si li ti sad Ređo? Jesam. Pa ti si bio cijelo vrijeme ukleti, Ređo, i tjerao si me. Pa da. Uglavnom sad si dobro. Dobro sam, sad se ništa nije. Ja ne znam to. Ljudi, ovo je bilo za dlako. Uglavnom ljudi, to je to, ako želite još ovakvih videa, ostavite like i obavezno se svi pretplatite na ovaj naš kanal Aldin TV.